43. 43 odbornika glasova za. Danas smo imali priliku da vidimo da se Skupština grada održala posle 3 meseca zakašnjenja, bila je apsolutna blokada demokratije i posle skoro 3 meseca zbog teme aerodroma koja je bila očigledno bolna i za građane i za vlast u gradu Nišu. Građani imaju pravo da protestuju, građani imaju pravo da vrše pritisak na svoje odbornike u Skupštini grada, imaju pravo da vrše pritisak i na predsednika ukoliko žele, imaju pravo da vrše pritisak i na poslanike republičke. Odlučuje predsednik države, ne odlučuje ni ministarka, ne odlučuje ni gradonačelnik, ne odlučuju ni odbornici. Imam namere da i moja deca odavde obilaze svet. Tako je! Čiji grad? Čiji grad? Jeste nas čuli odbornici?